U osnovnoj školi Hero Ivan Muker u Smederevskoj Palanci realizuje se projekat Erasmus Plus umetnost u školi. Tim povodom protekle nedelje u ovoj obrazovnoj ustanovi bili su učesnici projekta iz Šturske i Rumunije. Kako je protekao prvi sastanak, koji su ciljevi i kako će izgledati u nastavku realizacije projekta, ali i drugim aktuelnim temama iz ove škole u gradu, u jutarnjem programu televizije Senice razgovaram sa Slađanom Mandić, pedagogom i koordinatorom projekta. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našli. Marijanom Nikodijević, profesorom engleskog jezika i članom projektnog tima. Dobro jutro i vama. I Elizabetu Milošević, profesorom biologije i članom projektnog tima. Dobro jutro i vama. Dobrodošli. Slađana, evo, započeo je zapravo kod vas projekat Erasmus Plus, umetnost u školi, pa evo da kažemo nešto o samom projektu i imali ste taj prvi sastanak, prvi kontakt sa vašim partnerima. Jeste, pa to je sve započelo još da kažem pre možda godinu dana preko platforme eTwinning, kada smo se upoznali kolege iz drugih zemalja koje su sada naše škole partneri u ovom projektu i došli nekako zajedno na tu ideju da možemo da napišemo projekat i da će to biti dobro i za njihove škole kao i za našu, odnosno najviše za učenike. Tako da je naš projekat se zove Umetnost u školi, odnosno želja da umetnost što više približimo deci i iskoristimo za njihov razvoj i za učenje, posebno sa učenicima koji imaju poteškoće u razvoju. Projekat je počeo 15. decembra i trajaće sve do juna meseca 2023. godine. Međutim, malo u početku se je kasnilo zbog potpisivanja tih nekih dokumenata sa Evropskom unijom, pa smo sada imali prvi sastanak, ali prethodno smo imali nekoliko online sastanaka sa kolegama iz tih škola i dogovarali se o svemu kako ćemo i planirali dalje rad. Tako da, eto, došli taj trenutak, oni su konačno bili kod nas i sada smo malo detaljnije još utvrdili kako ćemo sprovoditi te aktivnosti. To su vaši partneri iz Turske i Rumunije, je li tako? Jeste, iz Turske, Rumunije i Italije. Samo što su ovoga puta dolazili iz Turske kolege, iz Rumunije, a Italija je bila sve vrijeme online. Sve baterije na telefonima smo potrošili. Jer situacija kod njih je sad trenutno sa COVID-om, postoji porast obolelih, tako da, eto, zbog toga nisu došli. Ali na sljedeću aktivnost dolaze svakako. Verujem da ćete putovati, da ćete poznavati i druge kulture i zemlje i saznavati mnogo više o radu. To jeste, da, između ostalog isto je cilj da što bolje predstavimo prvo našu zemlju, drugo našu opštinu i našu školu. Predstavimo svojim partnerima da bi oni vidjeli, naučili nešto, možda dobili neku novu ideju kako da rade i stekli uvid kako mi funkcionišemo i kako naša deca uče. Elizabeta, ovo je zapravo jedan od ciljeva ovog projekta. Šta je još napisano u projektu da bude kao cilj realizacije? Jeste. Cilj je uvođenje u stvari inovativnih tehnika i metoda u nastavu i razmena zapravo iskustava i dobre prakse, s obzirom da je međunarodni projekat u pitanju, samim tim je interesantnije, definitivno. Umetnost u školi, ali ne u smislu da se to radi stvarno samo na likovnom ili na eventualno muzičkom, nego je zapravo cilj da se to provuče kroz ostale predmete na neki totalno drugačiji način i stvarno ciljna grupa negde jesu, kao što je Slađa rekla, deca sa poteškoćama u učenju i razvoju, ali zapravo obuhvatamo sve i ostale učenike. I ono što je definitivno poznato jeste da takvi učenici se vrlo dobro izražavaju kroz umetnost i vrlo često budu možda na neki način i iznad ostalih, tako da se nekako izjednačavaju sa ostalima. Samim tim razvijamo i kreativnost kod njih, a i kod ostalih, kritičko mišljenje, što nam negde jeste cilj, i definitivno se upoznaju sa kulturama, odnosno umetnošću iz drugih zemalja. To je negde neki najopštiji cilj koji ćemo da razrađujemo. Aktivnosti su različite, stvarno sa različitih aspekata i imamo dosta ideja. Ono što je meni bilo zanimljivo, mi smo se spojili, znači generalno sa nekom zajedničkom idejom. Iz različitih smo zemalja, različitih uzrasta, odnosno godišta, ali toliko smo se razumeli, znači posle 3 dana bili smo
ono, na ovaj, jeste, na ovaj, baš kao da smo prijatelji, odnosno na istim talasnim dužinama smo, to hoću da kažem, tako da mislim da će to sve da se ovaj, samo još malo razradi, ovaj, da ćemo dostići te cilje. Marijana, evo, vi ste profesor engleskog jezika i na neki način ste bili zaduženi za komunikaciju sa partnerima, da. Dakle, da pomognete kolegama koje tu možda se ne snalaze baš dobro u samom projektu i u samom jeziku, ali ono što ste mi rekli da je jako specifično za ovaj projekat je na francuskom, je li tako? Da, ali da. Treba uskladiti sve te jezike. To je zaista bio veliki izazov prevodilački, zato što je trebalo je da se barata između tri jezika. Sad imamo partnere koji govore samo francuski. Imamo partnere koje govore engleski, kako da kažem, početnički nivo. Onda mi se snalazimo i onda sam pokušavala da balansiram. Jedan mi govori na francuskom, ja to prevodim na engleski jednima, prevodim na srpski našima i onda mi se dešavalo da krenem da slađi i beti pričam na engleskom, da francuzima na engleskom, i tako da je stvarno bio totalna onaj konfuzija u nekim trenucima, ali uspeli smo da dođemo do te tačke posle tog prvog uvodnih problema, da dođemo da nam komunikacija bude na izuzetnom nivou. I na kraju su se svi opustili, čak smo imali, pošto niko od nas ne zna italijanski, imali smo tu Rumunku koja priča italijanski, početnički engleski i francuski, i onda je ona vodila komunikaciju sa Italijanima i tako. U suštini bilo je zanimljivo, znači bilo je skroz onako opušteno i svi smo se smejali dosta našim biserima tokom tih prevođenja, i tako da je baš onako zanimljivo iskustvo. Dobro, iskustvo jeste, ali jeste. Kakve utiske vi imate nakon ovog prvog sastanka? To su vaši prijatelji, evo kao što smo rekli, iz Rumunije i Turske. Ne samo da napravite prvi kontakt, već i da pokažete šta Smederevska Palanka može da pruži. Šta ste vi pokazali? Mi smo, pošto nismo imali puno vremena, tri dana je u pitanju, hteli smo tog prvog dana da pokažemo nešto najlepše što imamo, i mi smo za tu priliku odabrali naš muzej. Tamo smo pogledali izložbu o saradnji, sad ne znam tačan naziv izložbe, mislim da je još uvek u povoju ta izložba, nije otvorena za javnost, nakon Prvog svetskog rata, o vezi Francuza i Palanke. Petar Dekić je vodio izložbu na engleskom, ja sam se oduševila, pohvalila sam, stvarno je bilo izuzetno. I savjetujemo da svi... Da, savjetujemo Palančanima, to je izuzetno, nešto što naš grad, ja ne znam, nisam verovala, mi kao Palančani smo verovali da ako nešto postoji ovde, stvarno. Tako da ako neko bude imao goste iz inostranstva, slobodno može da planira obilazak muzeja, kao i naši sugrađani. To je bilo stvarno, oni su se oduševili. Drugog dana smo poželjeli da pokažemo nešto najlepše iz okoline, i onda smo odabrali Golubačku tvrđavu i u povratku Srebrno jezero. Tamo smo imali zakazan obilazak takođe na engleskom jeziku, i tako da smo popodne nakon rada, jutarnjeg rada, smo otišli tamo, obišli to, vratili se u povratku, smo svratili na ručak na Srebrno jezero, i trećeg dana smo, pošto je projekat usko vezan za decu sa posebnim potrebama, vodili smo ih u Kragujevac, u školu za gluve i nagluve, mislim da se tako zove. Jeste, ali to je za višestruke smetnje, odnosno mogu da pokađaju svi učenici. Naziv je za gluve i nagluve, ali je obuhvata višestruke smetnje dece. I tako da smo upoznali sa radom te škole. Kako bi oni vidjeli, jer kod nas je recimo to još uvek izdvojeno, kao što postoje i specijalno odeljenje u našoj školi, kod njih inkluzija u tolikoj meri da više nema takvih odeljenja i nema takvih škola. I onda smo želili da im pokažemo kako to kod nas izgleda i koliko mogućnosti takve škole mogu pružiti deci i pomoći taj njihov razvoj da dođe do najvišeg mogućeg nivoa. Tako da u Kragujevcu u toj školi postoje tri nivoa obrazovanja: preškolsko, osnovna škola i srednja škola. Oni su sve vidjeli, znači i salone, frizerski salon i pekaru, odnosno gde spremaju hranu, znači oduševili su se stvarno sa tom kreativnošću koja postoji među decom i sa zaposlenima koji rade u toj školi. Verujem da će, projekat je počeo da se realizuje, dosta aktivnosti je pred vama, treba ih realizovati. Šta je sledeći korak?
Sledeći korak je odlazak u Tursku, pre toga imamo aktivnosti koje ćemo sprovesti u našoj školi i kao rezultat i da kažemo negde sve to zajedno kad budemo skupili te aktivnosti u njihovim i našoj školi biće jedna knjiga. Knjiga koja će, u kojoj ćemo navesti tačno kako smo radili i koje su naše ideje. Ne bih da otkrivala sad, možda to doći ću u sledeći. Kao priručnik. Da. Kao priručnik, jesu. Da pratit ćemo zajedno uz vas realizaciju ovog projekta. Koliko vas je uključeno u čitav ovaj projekt, Elizabeth? Tim trenutno ima 5 članova, ali definitivno će biti uključivani i ostali naši i učitelji i nastavnici, i po potrebi razradit ćemo detaljno, tako da biće obuhvaćen veći broj. Putujete za Tursku, pretpostavljam, evo tu je, rekli ste, Italija, tu je Rumunija, dakle tu je i saradnja sa njima, odlazak, dolazak, i da li očekujete možda još posetu partnera u toku realizacije projekta? Da, znači sad prvo idemo krajem maja, početkom juna idemo u Tursku, tamo ćemo biti 5 dana, nakon toga u oktobru mesecu smo planirali odlazak u Italiju, u martu mesecu naredne godine idemo u Rumuniju i kod nas ponovo dolaze u maju mesecu, tako da će biti ovde 5 dana. Imamo puno posla, ja sam sad htjela da kažem, ovo sad sve zvuči lepo, mi smo se zabavljali, družili, sve je to bilo fenomenalno, mislim da su gosti oduševljeni i sa gradom i sa svim što smo im pokazali, našom zemljom i našim nekim odnosima sa njima, ali smo dosta i radili. Znači, radili smo bukvalno u putu, radili smo dok obilazimo, radili smo dok ručamo, sve vrijeme smo radili, bilo je baš puno posla. Ali je bilo vredno svega jer smo se pre svega lepo zabavili. Ono što moram da pitam, evo, kažete da je komunikacija i francuski i engleski, da li ćete morati malo više sad da kolege podučavate jezicima? Znate kako, trudit ću se, morat ću i ja malo svoj francuski da obnavljam do maja. U početku to deluje malo konfuzno, međutim posle, kako da vam kažem, opustimo se svi, to se komunikacija, i kad niko nema lošu nameru, da, onda da, to kad je sve zabavno. Kad ne postoji loša namera, komunikacija postoji, znači to je smisao jezika, ne morate znati perfektno jezik da biste komunicirali. Znači, da, mene je Akif pitao nešto na francuskom, ja sam rekla oui, oui, jer Marijana tog trenutka je pričala nešto drugo, a onda se uzbilio ovako i pogledao me, ja nisam znala o čemu se radi, a on me je pitao da li se mi njemu podsmevamo. Sam rekla da, da. Tako da, ali zato i kažem, kad ne postoji loša namera, onda je sve to zabavno i sve to da se što više približimo još... Sve te situacije izazivaju smeh i toliko je bilo zabavno, nevjerovatno. Stvarno preporučujemo svima da se uključe u projekte Erasmusa, zato što ja sam bila skeptik u početku, iskreno da vam kažem, nekako treba mi vremena da se uključim u sve, međutim sada sam sa ovim prvim, kako da kažem, korakom oduševljena. Verujem da će biti projekata i dalje, da ćete učestvovati i vi, i vaše kolege i učenici, i da ćete to nakon završenog ovog projekta biti i dalje. Naravno, pratimo. E sad malo da popričamo i drugim aktivnostima u vašoj školi. Nekako za vas još 3 dana, pa onda ide taj mini prolećni raspust za osnovce do 4. maja, vaskršnji prvomajski praznici, taj prolećni raspust. Do tada dosta aktivnosti, čini mi se. Pa jeste, evo sad trenutno u školi uz sve ovo što se dešava sa projektom je u toku testiranje budućih prvaka, upis, tako da nam je baš u školi živo. Onako non stop se smenjuju, dolaze roditelji, dolaze učenici. Nadam se da ću posle raspusta te nedelje završiti sa testiranjem i upisom. Ako je neko zaboravio, može da dođe da prijavi svoje dete i upiše za prvi razred, da nije kasno. Što se tiče drugih aktivnosti, recimo ono što je sad bih pomenula, a to je u četvrtak ćemo organizovati humanitarnu vaskršnju izložbu, koja će biti u centru grada, u 10 časova će početi. Tu bih se zahvalila učiteljima svim koji su to organizovali sa svojim učenicima i naravno roditeljima, pripremili su predmete za tu prodajnu izložbu i da opet budemo humani i da opet pomognemo što više možemo našim učenicima. Osim redovne nastave, tu su i brojna takmičenja, imate dosta učenika koji su stvarili vredne mesta i kada su opštinska
gradska i okružna i čini mi se republička takmičenja u pitanju, neka još uvek traju, pa evo recite mi. Pa baš tako, mnoga takmičenja još uvek traju, ali čini mi se da nikad uspešnija godina, a možda ne nikad, ali ne skoro. Da, skoro. Stvarno smo jako ponosni na svu našu decu i kolege. Evo, iščekujemo sad neka isto tako bitna takmičenja, ono s čim se mi definitivno ponosimo, tako da pozivamo eto i ostale roditelje koji bi da se pridruže našoj školi i da vide kako se to radi, eto da dođu i da upišu decu. Što se jezika tiče takmičenja? Što se jezika tiče, tu su ova godina bila veoma uspešna, mi smo sa školskog takmičenja poveli 6 dece, a vratili smo sa okružnog 5 nagrada. Znači, stvarno je bilo, imamo jednu prvu, 3 druge, jednu treću nagradu, imamo plasman na republičko takmičenje iz engleskog jezika, tako da kažem, ova godina je stvarno bila veoma uspešna iz ostalih predmeta. Imamo, ja mislim, 3 republička takmičenja ove godine, drugu nagradu Mije Jovanović sa republičkog iz fizike, osim nje imaju druge dece, tako da uz dobar rad, čudimo se svi zato što je ovo prva godina posle korone i onda nam je taj uspeh nekako došao nenadano. A neposredna je nastava tako da. Sada, nakon eto online da, nastavi ili kombinov, eto danas. Znači da nismo mnogo izgubili, ipak postoji nešto što je održalo tu nit kod dece i eto neverovatno je da je najuspešnija godina u takmičenjima nakon korone.